3, možeš još 2, ako uradiš još 2, doćeš do milion, uskoro. Au, jebi ga. Čemu, brate? Doći ćeš do milijona uskoro. Okay. Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito, dobrodošli u najnoviji video. U današnjem videu, kao što možete da vidite, pravim u teretani žurku. Kao što znate, u proteklom periodu pravio sam rođendane, sve to sam ja sam organizovao, pravio sam kućnu žurku, pravio sam žurku u kombiju, a sada je došlo vreme na žurku u teretani. Mega Gym je mesto gde često idemo ja i moji prijatelji, treniramo i sve to, tako da veliki pozdrav za njih. Prvo što ćemo da idemo da uradimo je da nakupujemo pre-workoute, vode, čokoladice, sve će biti proteinsko i zdravo, a DJ bi trebao da stigne svake sekunde, tako da neću puno da odugovlačim ljudi. Nastavlja se daily upload 19.00, subscribeujte se do 800.000 i to je to. Ajmo sad da kupimo sve što nam je potrebno. Tu smo pre teretane u proteinskoj radnji, tako da ulazimo da uzmemo što više proizvoda koji ćemo deliti danas. Kakve su vam čokoladice neke dobre? Koje su za preporuku sve? Ukus ili protein? Pa, kombinovan. Ili dobri, po čemu dobri? Jači, slabiji, šta? Srednje nešto, onako, korektno. I gde se dašava? Evo, ljudi. Uzimam pola. Da. Nisam nikad vidio ovako. Ja ću to da dijelim pa. Evo ga ljudi, stigli smo ispred teretane, znači tu mi je i ranac, i stvari, i kese, tako da čeka nas naš trener Milak, tako da. Čujem da već gruva muzika, vidi, da li čujete? Okej, okay, gruva, brutalno. Evo ga Milak. Ej, moj, da! Ej, se da to! Sad su dobro to. Ej, se da to! Tu je brat trener Milak. Doneo sam malo da imamo piće onako zdravo. Ekstra, top. Imamo znači tri velike kese, inače ljudi pogledajte kako Mega Gym ima. Zanimljivo ovde, gijelko, tu su i paketići za decu i tako to. Stvarno je veliki gružen teretan. Delimo ljudima, pošto je žurkica, delimo ljudi. Ove tri workoute, ti u pre treninga, vidite u kesicama, to ovako izgleda. Razblaži se, brate, black blood. Takođe i ove čokoladice, ima ih do jaja puno različitih čokoladica. Pored DJ-a ćemo staviti neki kao štand, ovako. Ja sam ljudi ovde postao deda mraz. Ok, ljudi kao što možete da vidite, evo nas tu je DJ, kao što vidite, deci bato. Ljudi, tu je brat DJ, a ja ću imati bukvalno pored njega stan, znači ja ću ovde da delim ljudima u teretani. Sad, ja sam mislio da ćemo biti pozicionirani tamo da ima više ljudi, ali jebi ga, ipak nismo. Tako da idem prvo ja da se presvučem, pa ćemo onda da napravimo jedan stan za mene ovde malo da se zajebavamo i da delimo ljudima. Tu je moj brat Vico, ljudi, došlo je da odradimo zajedno trening, trebalo bi da dođe i Bojan Simonović kasnije, tako da. Pa kad se presvučemo ću napraviti svoj štand, jesi bio u teretani već? E, ja sam poslednje vreme dolazim uduševljen sa kvalitetom, pozvani preporučio. Ovo naslaniš, viš kaže, prislanite karticu. Mislim, to sad nije toliko bitna stvar, ali sedam. Idemo, treneru, znači, tu su stvari, ali gde ja da stavim, kako da namestim stočić, šankić, da, neki šank da napravimo, da delimo to. Znaš što sam ja mislio? Ja sam mislio da će biti vamo negde DJ gde su ljudi. Da, nemam kablove dovoljno. Veći puste. Koliko ljudi u teretani? Moramo da nalazimo kocku. Kocke. Ljudi, ajde da napravimo sad stočić na kojem ćemo da stavljamo sve ove stvari koje vidite. Ja ne znam da li te hitove što DJ pušta, da li ja to smijem na YouTube, to je problem. Copyright, veruj mi. Gde si Kićo? Njoj treba. Gledajte koliko je veliko, brate. Ovo pogleda onaj tamo što se bio. Ljudi, GG, brate. Dramadec. Ajde, upad. Možeš mi? Ide. Okej, ljudi, gledajte koliko ljudi svi treniraju. Spore, još sporije malo. E tako. Spore, DJ-a. Treba nam još jedna kocka. Ja tebe da mi pomažeš. Na jednu stavi. Okej, Jovana. I evo ga, ljudi, doneli su nam i tacnu, tako da to. Imamo tacnu. Reže, tu šta piće. A da, ko šta hoće. Tako je, to stavi. Ovdje je jedna osnovna piće. Ovi sagorevaju masti. Sagorevači. Pita šta mu naručuju. I onda kad ti naruče, ti dođeš ovdje i doneseš. A meni mi je malo šta, pet stvari. Reži da imam na meni, to. Čokoladice kao napred. Ti otvorio sam pijacu. Ovo je pijaca, bitno je zdravo. Bitno je pijaca, brate. Računi. Da ga sortiram, ne, a pa to hidroaktiv, a kasnije ćemo i trenirati da vidimo kakve mi to kilaže možemo da odradimo. Vuče, možeš slobodno da se poslužiš. Okej, treneru, molim vas. Evo ja ću ovaj jedan.
Ok, ovo malo popijete, imate brde energije, tako da to je top. Ti si bato kapacitet, da ti napravimo neki miks ovih za energiju. Tri komada. Moj ovih jedan je dovan umreći. E, bomba, bomba! Koliko komada? Tri komada. Bit energije! Da ti smučkam ovaj jedan i ovaj jedan. Samo ovaj. Koji ćeš? Levi, desni? Sačekaj me samo ovdje. Možeš ti to moj šejker odmah? U tvoj šejker možeš. Ništa ljudi, pravimo ovo u šejkeru. Pravi se ljudi lagana žurkica. Jole, možda nam napriš u šejkeru. Evo ga, ovaj. Jovana ljudima je nekva devojka, tako da. Tako, šuri DJ. Pogledaj ga. Okej? DJ, brate. Okej? Zapratite DJ-a, zapratite. Promučkamo ljudi, da napravimo. Ide, okej. Evo ga, izvoli bato. To je to. Da leti. Da služim, a? Znači šta imaš na meniju? E, ali žurka nam je brutalna. Dobro je žurka, brate, ovo je fitness party. Fitness party, brate, treniraš i uživaš u DJ-a. Evo, pita gospodina šta će popiti. Šta ćete da pijete, danas kuća časti, imate hidrake, pre-workoute, čokoladice, hoćete svega od svega pojela. Evo, mora, znači vidi. Daj. Evo, tamo je fitness pijaca, evo, idi uzim. Pijaca, bato. Ja vas oslužujem, gospodine. Tako da. Mladi bog. Evo, izvolite, šta ćete još? Hvala. To je to. Završno trening, bit će. Bit ćete jaki. Bravo. Šta ćete vi, gospodine? Dva lava, jedan jelen. Eto, šta prijatelj. Šalim se. Može li jedan zero? Zero. Evo ga. Za vas je jedan zero. To je to. Idemo, ljudi, polako. Okej, čekamo drop. Dijelimo, znači, šta god želiš, brate, odavde. Dijelimo. Tako da. Danas je žurka. Moja žurka. Možeš da piješ nešto, uzmi da piješ. Neću, ništa, to je to. Idemo ljudi, polako dijelimo da vidimo ko je sljedeći zainteresovan. Bato, dijelimo danas pravimo žurku. Uzmi neku čokoladicu. Ne treba, hvala. Ništa, ide žurkica, izvini. Jesi zainteresovana za nešto? Dijelimo, danas je žurka. Nisi, to je to. Idemo ljudi dalje. Gdje si, bato? E, nema kako, brate, ispaši mi sve u pičku materiju. Šta hoćeš, brate, da uzmeš? Sve je besplatno, bato. Danas pravim žurkicu, viš kako gruba muzika. Evo, brate, za nas. Da ti napravim, a? Može, bude. Sad ću ja još zalit. Bato, šta ćeš? Uzimaj. Ja ću ovo. To je to. Uzimaj, bato. Ja sam već uzao. A, dobro. Opa, i to. Jer za tebe berem. Samo da popunimo još ovih rezervacija, da dodamo još, da mogu da biraju, jer ovdje nema ničeg, tako da. A balansiraj mi, brate, ispaši mi opet, ne znam da držim tacnu. Treba držiš ovo. A ti si bio konobar, jel? Evo, ako treba držiš. Aj, na tutorial. Ja sam vršio gozitelj tenisa. Visto je bio u tome, tako da on zna. Znači, vidi, pogledaj mi ruke dole. Dobro. Znači, staviš odavde, leva ruka, ne desna. Ovo je pre-workout koji ću ja da popijem, tako da. Kako nemaš jalo i bubu? Nema veze. Biće ljudi uskoro. Stavljamo ljudi različite čokoladice. Biraš. Pre-workout čokoladice. Čokoladice. Uzmi, da, slobodno. Slabo nešto, danas ljudi devojaka ima u teretani, majke mi, ne znam kako. Pre-workout je dobar, brate, daje ti fokus. Ovaj crveni ti je ozbiljan baš. Ona. To je to. Hvala ba. Ništa bato. Treneru, uzmite slobodno. Hvala. Uzmi, jedi bre pa. Drži bre. Uzmi bre, u prče, stavi u prče. Neće. Eto. Gdje si nove tetovaže? Tetovažu? Si radio. Ljudi, trener je ceo istetoviran. Čekamo Bojana da odradimo trening. Ljubimo, ko može više na benchu, okej! E, total 90, bato! Banger! Tako treba da izgleda svaki trener, brate. Šta su rekli trener salse? Eto šta priča. Svio? A strašno, brate. Užas. Jel, piju ljudi, jel? Piju, pivo. Spio gore? Da, nisam bio gore. Idi gore, brate, ima devojaka, idi gore. Idi gore, reci, godi party, evo se ovo. Dobri su. Eksiraš i budeš top. To je to. Ništa. Danas pravim žurkicu. A to ti je proteinska čokoladica posle treninga. Može. Vidite koliko dobra vežba. Pogledaj šta brat radi. Sigurno mu motivaciju daje DJ koji pogledajte koja je vežba brutalna. Satiš je pred buru. Ide. Ja pokušavam da smršam, a ti me nudiš sa tim šećer. Pa ovo vam je dobro. Šalim se, ti si ovaj TikToker. TikToker, da. Pa izvini, ovo je pre-workout. Jeste pre-workout. Jeste super, hvala. To je to, hoćete vi šta? Može nešto. Hoćete proteinsku čokoladicu, ovo je, verujte mi, ovo je za vas. E, hvala. Danas ljudi nešto slabije, devojke dolaze, ne znam šta je ovo. A, hvala. Uzmi pre-workout ako ćeš. Neću, ne koristim, ne. Nije dobar pre-workout. Pa, ne. Za srce? Da.
Dobro, to je to. Evo nas ljudi, silazimo, trebalo bi uskoro i Simi da dođe, dugo se nismo vidjeli on i ja, zbog klipova, zbog svega, tako da on snima za sebe, ja za sebe, svašta nešto, tako da... Evo ga, brat, znači nismo se vidjeli... Gdje je brat? Ljudi, nismo se dugo vidjeli, da, ne zove, ne zove Goldi, ni ti ne zoveš mene, tako da ljudi, nismo se... Gdje pa si put zove? Kakav manipulator! Ljudi, odlučili smo da uradimo zajednički trening i... Prapića, moram popiti pre-workout. Ja sam popio, znaš koliko mi uradio, pogledaj mi oči. Cijel si crven, uvijem, danas... samo da odmorim, ja prvo volim da odmorim. Šta ćeš da odmoriš, buraz, mene je to već udarilo. Gledaj šta sam napravio. To sam već rekao, napravio sam, brate, ceo štanc sa stvarima. Tako da, GG. Evo ga, Vicu. Vicu je tu. Ljudi, pričamo jedan film trening, tako da da vidimo koliko mogu ja da uradim na benchu, da sam se malo bar popravio. Češ dići? Vidjet ćemo. Okej, ljudi, takmičemo se nas trojica, ko će dići? Brate, evo ga, znači ja sam organizovao sam žurku, DJ-a sam organizovao. Ja znam da ti voliš, kad je, da. A evo vidiš ga koliko je, pogledaj ispred. Nisi ga ni skonto. On ga tu tepa. Da, da, sećaš se da je ranije na drugom mestu bio. E, brat, Milek! To je organizacija, razumiješ? Čekaj, ti si upremio DJ? Ja sam upremio. Svaka čast. Ljudi, Goldi se najviše cima za klipu i za pare. Ne, ja za pare, on za klipare. Tako da, to je to. Daj, ček da cepam next. Jesi ti next? Ja sam next, mene je već uradilo, mene je crveno. Aj, aksiraj dva, oš. Prvi put probam, moj prvi krat. Ljudi, nemojte piti, deco, nikako. Mi je ovo nekako prečetno. Vico, koji ćeš prvi workout, Vico? Koji ćeš prvi workout? Može ovaj. Okej, okay. Eksiraj ih samo, znači bukvalno na eks, na eks ceo, jer onda sva trojica. Već sam popio jedan, ću umreti od ova. Nećeš umreti, okay. Bit će ti, bit ćeš jako crven. Ljudi, DJ pravio super atmosferu kao što vidite, tako da idemo lagano. Brate, objasnio si s miksom, brutalan je, brutalan miks. Idemo ljudi lagano. Brutalan copyright. Je, neće biti copyright. Goldi, ida! O, nemojte piti ovdje. Nemojte piti ovdje. E, kako ću klajiti? Nisam probao što najgore. Okej! Ljudi, svi smo popili, ja sam pre 15 minuta, Vico je sad. Bojan je sad, pogledaj reakciju. Goldi, ko je 15 minuta popio? Šta je ovo, bre? Ja sam pre 15 minuta. Ljudi, mega živ način Tardana, dođite, dostavite paketiće, donirajte tu. Mi isto to radimo, tu je brat Milad da podrži. Svaka čast, on je sve to organizao. Te to važno objasnila. Kako pida muzika, bato! Dobro, DJ, brate. Ljudi... A ne sviđa mi se što je tu, bolje da je tamo. Ime, ja sam rekao, bolje da je tamo DJ. Ljudi, put će biti da. Daj čokoladicu malo da ima. Evo ti tamo čokoladice. Znam da voliš kad je nešto besplatno, to ti je najdraže kad je nešto besplatno. A što staka, brate? Ti me ne hoćeš da ocrniš na YouTube. To je istina. Evo ga, to moj, brate! Jesi ja, brate. Idanje. Ljudi, imamo čokoladicu. Karamela. Ovako gol igra. Ljudi. E, žive, tu stvarno, live. Samo da se Bojan presvuče i onda nas trojica, idemo u bench. Ajmo. Radi nas, brate, muzika na exit, brate. Bukvalno, da, potičemo na exit. Fino, fino, fino. Svi smo se upumpali, najeli smo se, jako smo puno proteina uneli ovih rašova i medesa. Evo i novi trener jede ove gumatike. Novi trener! Gumatik, gumatik. Ja vreme, jel vreme za bench, bato? Aj bench, idemo. Idemo, idemo na bench, ajmo na bench. Okej. Idemo ljudi polako na bench, krećemo, ulazimo na. Pogledajte DJ, pogledajte taj pokret nogom. Tuc. Okej. Ljudi, vidite kako izgleda mixeta, znači to je sve profi. Ide. Tako da, teretana je puna, mislim vi to možda ne primećujete, ali sa svih strana je brda ljudi, tako da nadam se da ćemo moći da nađemo bench za nas. Danas delimo besplatno. Hoćeš neki pre-workout, čokoladicu? To je to. Ćao, danas delimo u teretani besplatno. Da. Hoćeš neku čokoladicu, ovo ono, imamo tu proteinske čokoladice i svašta nešto. Šta kažeš? Koja s čokoladom? Dobro pitanje. Nije da sam ja proizvođač, pa da znam. Nećeš pogrešiti. Razdjeri, hvala. Ćao, delimo danas. Delimo, šta ćeš? Uzimaj, bato. Hvala, brate. To je to. Ljudi, krećemo bench kroz par minuta. Delimo danas besplatno, pa uzmi šta želiš. Imamo čokoladice, pre-workoute, hidroaktive. Šta ti preporučujem? Pa, nije kao da radim za nekog od njih, ali... ovi su ti dobri za sagorevanje, ovi što su providni. Ove tri vrste, vidiš ovi. Oni su ti dobri. Spreman za taj bench više, čekam te sat vremena. Idemo ljudi polako, pa jest. Gledaj
Šta ti? Šta prezno je to? Prezno je sam se puro drugi dobro. Rad, rad, rad. Ljudi, lajkite svi pobolj. Puknite lajk, idemo ljudi na bench. Gde je Vico? Ajmo, ajmo na bench. I trenirajte ovo. Idemo, idemo na... Idemo na... Idemo na... Ok. Ej, Vino! Ok. Ej. Ej. Ljudi, prajemo kajt malo. Kajte, brate. Znači, kraj nove godine, sredni brate si ljubio od brat Tim. Da, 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 nabada me. Viš ti kakav je? Ej, pazi lik, radi posao. Radimo ovde bench, da vidimo ko može najviše da uradi. Gde je Vico? Vico! Vico! Ti, pošto me baš uradio ovaj prior kao, da li će moći da uradim približno kao Vico i Simi, pošto su krupniji od mene, tako da, ajmo ljudi. Koliko ćemo za početak? Sa 41 zagrevanje. Nemo problem sa laktom, ali zbog videa godinu ću da rizikujem. Ali ozbiljno nemo problem sa laktom. A ti uvijek to kažeš. Fake, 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 može, 80 je maksimum radio iz pomoć glopu. Da napumpamo ljudi sa 40 kilo za početak. Ajmo, gol di! Ajmo, idemo! Jedan! Uuuu! Stefaj, ajde, vidi što se trese, jebo, držite ga! Ajde, treneru malo, to jače. E, Goldi se trese nešto. Ne znam da li imamo hitnu pomoć, odgledati ili negde. Goldi se trese, prevrće očima. Ne diše, ne diše. Ne diše, da vidimo pun. To! Bravo, bravo, Goldi, ajde! Bravo, Goldi! Ajde, pumpajte i onda serija da ga uradimo na majmuna. Koliko možemo? Možemo 80. Idaj. Ovi radimo majmuna. Okej. Jel DJ objasnio, okej? E, dobar, DJ je bio. Vidi, ne bio u Zagrebu. DJ objasnio. Zagrebu je bio, zato je problem sada, ali okej. Ma da. Vidi, prvo zagrevanje, nisu se ni Zagrebu ovako. Tako da, ajmo, zagrevanje! Hoćemo odmah najviše, hoćemo odmah najviše. Nemoj da sjebem ruku, ti normalno. Prebacujemo se na 60 i onda ide 80 pumpanje, da probamo. Idemo, Vuče, ajmo, Vuče. Pokidali smo, svi vam ljudi još ovde desetke. Idemo, znači, Goldi, koliko ima tu? 60 kila. Spusti još, bravo. 3, 4, bravo, 5, 6, majmo, majstore! A ovo ljudi, bukvalno Goldi je u jačem treningu nego ja i Vica. Vico, jesi ti u treningu? Pogledaj Vica kako se obuk, svaka čast, atletičar. To je to. Koliko su radio? 12 ponavljanja. Au, ja nemam šansu. 80 moram. Moram 80 da iskidam. Mora 5, mora. Nema šansu. Treneru, 12 sam uradio. Krivi, reci da krivi. Dobro je. 12 komada. 12, slušaj. 14, bre, više od Goldija, bre. Više od Goldija. Da, da, hajpo se što je radio više od Goldija. Wow. Idemo, ljudi. Zapratite opremu ovo, gospodine. Da, da, da. Zapratite opremu. Gospodin se opremio. Atletika! Gle atletiku! Pokidaj, bre! Gle atletiku! Ljudi, DJ stvarno diže atmosferu, majke mi, ljudi. Malo za DJ-a. Viš, DJ atletika, dobar. Atletika, snimite atletiku. Odu za sponzora. Atletiku. To je to. Svi smo odradili dosta. Vreme je za 80 kg. Stavljamo još 10 i 10. 80. Okej. Okay. Vidih, vidih. Uradilo ih na majmuna. Ajmo. Okej. Okay. Jel ide drop? Bravo, bravo, bravo. Realno 80 je okej, ćemo moći, smoći 80. Pa da, ajmo. Ne, ovo nije vred. Ide 80. Ljudi, moramo osigurača da stavimo. Ajde, aha. Ajmo, znači, ljudi! E, treba raditi sebi po teretani koja vam je omiljena vežba. Bench, meni je bench omiljena. Bench je god, evo. Okej! Ajmo, 80 kila. Vica, aj ti budi spoter. Vica je ljudi spoter. Ja ću da navijam za Goldi 80 kila, bravo! 2, spusti još! 3, možeš još 2, ako radiš još 2, doćeš do milion, uskoro. Au, jebik. E, dobar, čemu, brate, čemu doći ćeš do milion uskoro? Brate, šta su drži? Bukvalno, ljudi, gotovo je. Problemi, probleme, brate. Radi, bojem sledeću, tako da. Bojem da možeš. Uradio sam 2-3 ponavljanja, 80, što je dobro jer ja imam možda 72 kile, dižem više nego što imam. Samo da kažem, nisam u treningu, ljudi. Pravda se, tako da, to je loše kad se neko pravi. I. Ajde, hoćeš ti, stanimo ti. Da li Bojan mi može više da uradi od mene? Dva! I ljudi. Pogledaj mu placu, bravo. Bravo, bravo, uradio je jedan više od mene, svaki čas. Samo trenirajte. Top. Odlično. Ovo nije izgovor. Mesec i po dana nisam trenirao, imao sam operaciju i bio sam bolestan. A bio si u zatvoru? Ne. Da. Ti da izbaciš album, brat. Mora, rasta. Okej, da. Mačvanska 14 stiže pismo. Ajmo. Ljudi, da li Vico može da odradi koliko je Goldi? Iskoro nisam lost. I mene odradio mnogo, buras. Brutalno. Brate,
Gledaj, ti kad spravno, nemam spravno. Nemam spravno. Jedan je dovoljno, ajde. Hoćemo da povećamo na 90. Hoćemo 90. Idemo 90 napadamo, ljudi. 5-5 još dodajemo. Da li Goldi može da postigne PR 90 kilo sa svojih 70 kila? Idemo. Čekaj, da skinemo ovo. 90 ide, tu je, tu je, tu smo, tu smo. Ljudi, ajmo. Ovo bi mi bio PR da uspem, tako da ajde. Ajde, može. Ako uspeš, bit će zarana monetizacija, ajde. Životinju! Idemo! Čuti! Idemo! Diši, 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 možeš, možeš. Još! Ajde še jedan, ajde. Ajmo! Ajde, ajde, ajde! Bravo, bravo! Ajmo! Još! Mop! To! Jebote, napriši mi problem! Jer to ja ti... Bro! Ljudi... Uspeo si! Ali uspeo sam, ovo mi je PR, jel jesam jednu celu uspeo? Ne. Jesam, brate, nisi morao. Ispe, nisi mi jednu pravilu radio. Ajde, pusti njega da uradi pravilu, ajde. Viće, komentari su mi samo Kenja nešto. Ali, brate, ovo, ovo mi je fino, ovo je... Dobro je, dobro je. Ljudi, 90 kila mi je jako puno, brate. Koliko maminjo, 95? Ha? Maminjo, 95. Nije, maminjo, može biti. Dobro. Ajde da vidimo. Nema šanse, ajde, nema šanse da ću dići ova lajka. Ajde da vidimo, ljudi, šta bojem sam onoj ćemo pogledati. Ajde, ajde, sisu! Ajde, sisu! Ajde, sisu! Ajde, sisu! Ajde, sisu! Pljuno ga, cao! Ajde, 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 ajde! Ljudi, brutalna je žurka u teretani. Ajde, sisu! Ajde, sisu! Možeš! Ajde, ajde, ajde! Ne mogu, ne mogu, cijepo sam si! Mislim da sam više uspeo od Cimija. Više sam uspeo od Cimija. Bato, više sam u tebe uspeo, Bato! Opro, svaka čast. Dobro, ljudi, ja sam srećan zato što imam fizičke veće od mene, pa sam srećan što sam uspeo. Ljudi, objasni neke stvari, iskreno, bravo. Jedan ceo sam uspeo. Aj, hoćeš ti? Mogu se jače osjećam nego ostalih dana. Brat, uradio ga primor kada topas. Ajmo, Vico. Vica neće uspeti. Eto. Ajmo, Vico! Vico! Ništa. Ne dire, ne dire. Ajde. Možeš probati još jednom, ajde probaj, verujem. Aj, odmori, odmori malo, još jednom. Stisni zube, stisni noge, stisni stomak. Kao da je to hejter, kao da je to gruberka. Ajmo. E, čemu, čemu. Jesu 400, ajde. Ajde, jesu. Ajde, ono. Ajmo, Vico. Ajde, jesu. Vico, ćeš uspeti. Idemo. Ajde, gruberka. Idemo. Ajmo. Hala, brat. Evo ti devojka. Nije mi to devojka, nije to ta plavuša. Banger. Dobra je ljudi riba. Sviđa mi se ova. O, da završimo ili hoćeš 100? Aj probamo 100. Misliš? Ti prvi. Ja prvi. Da. Da sjebem zglob. 100 kila goldenito probao. Meni je iskreno jedna od glupih vežba bench. Ne znam zašto, ali nema mi neku pointa. Ono, ljudi dižu po 200 kila. Bolje, ne znam. Imaju mnogo bolje vežbe za grudi. Jedan od prvih puta da radim bench, jer ja na trenicima trčim, radim sve ostalo osim bench. Radilo me na majmuna. Na majmuna go radim. Okej, okay, na majmuna. Ako sam pohilo trening, aj, desetka nam treba. Ajde. Prvi put ikada 100 kilograma. Ajde, mamade. Idemo! Preteško je, preteško. Bar digni je. 3, 4, sada, stisni noge, stisni sve, ajde! Digni! Ujepe! Možda je mogu! Ajde pokušavati 100. Zglobove sam skoro sjebao, ne možeš. 90 sam uspio. Bravo. Možda je probao što? Ne. Ljudi, ajde probaj. Bar da dignu. Dobro, dobro, uradio, uradio. Uradio. Brate, pita me, ja znam da radim, on ne sme s to, meni Kenja ne sme. Upravo su se posveđala moje dva najbolja droga, ne mogu da verujem. Zato nadam se da vam se sviđa ovaj klip. Napili smo malo žurkicu, doveli DJ-a. Tu je brat Bojan. Vidite šta radi. Ko radi primor kao pat? Eto što priča. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da se sviđa. Ako ja sam vi ga lajkujte, subscribeujte se. Tu su moje braća, Bojan i Vico. Ja sam uspio 90 kg na benchnu. Tako da, uskoro boč meč na balkanskoj interceni. Vidimo se ljudi, ćao!